Kompanija Henkel aktivno podržava i realizuje različite projekte i inicijative od društvenog značaja. U Srbiji se već 5 godina sprovodi projekat Volim reku, a ti sa ciljem čišćenja i očuvanja vodenih površina. Realizovano je 30 akcija čišćenja i uklonjeno je više od 11 tona otpada. Henkelova MIT inicijativa Make an Impact on Tomorrow podržava volontiranje zaposlenih i obezbeđuje finansijska sredstva za projekte koji doprinose napretku u obrazovanju, kulturi, sportu, zdravstvu i ekologiji. Ova inicijativa se sprovodi već 17 godina, realizovano je više od 200 projekata širom Srbije i uloženo više od 700.000 evra. Brand Gliss je 2024. godine kroz program samopouzdanja pružio podršku ženama. 50 polaznica je prisustvovalo različitim radionicama osmišljenim da ih osnaže u profesionalnom i u privatnom životu. Sa brendom Cerezit, u saradnji sa Nordeus fondacijom i grupom za obrazovanje, kompanija Henkel je učestvovala u otvaranju 25 Makers Labova širom Srbije, koji pružaju podršku mladima, postičući njihovu želju za sticanjem znanja i praktičnih veština iz različitih oblasti. Kompanija Henkel je dobitnik priznanja Dobročinitelj u 2025. godini.